čini se da je nikad oštrija retorika u javnosti bila, da se nekako upotrebljavale baš teške reči u protekloj godini. Kritike su naravno dozvoljene. Mislim da je taj deo potpuno, znači vi kada ste u javnom životu, kada ste izabrani od strane Narodne skupštine, zaista svako može da kritikuje. Ugrožavanje sigurnosti s jedne strane, proganjanje, pretnje koje su se odomaćile i od ljudi od kojih zaista nismo očekivali da će tako nešto biti sposobni da urade. I na ulicama Beograda i na mnogim drugim mestima imate ljude koji su naravno diskriminisani po osnovu političke pripadnosti. Mnogi od njih imaju pritiske, javljaju se i kancelariji Poverenika. Jesu se vama žalili? Da. Jesu, da. I mislim da je to... Koji su to negde slučajevi najčešće? Pa, znate, mislim, svako nekako ima određeni vid pritiska kada iskazuje svoje političko mišljenje. Sada je bilo to nekako na svim stranama, ali treba biti realan. Znači, da li nekome se ne produžava ugovor, to je jedan osnov, ili se neko premešta neko drugo radno mesto upravo zbog političke pripadnosti. Znači, to sve treba zaista razgovarati i sa jedinicama lokalne samouprave, razgovarati sa onima koji donose odluke. Zato sam i bio u prvim danima po izboru i u Kragujevcu, i u Raškoj, i u Novom Pazaru, znači u razgovoru i sa onima koji vode opštine i gradove, a i sa službama, socijalne službama, mnogim drugim koje odlučuju o pravima građana.